Dobra. Ne može ruski car, ali mi možda možemo, ovako poraženi, skoro do nule, možda možemo da spasemo Rusiju. Ne zaboravite ono o čemu se malo govori, da je ruska crkva zagazila u ekumenske mode mnogo pre nas i mnogo dublje od nas. I oni su u mnogo gorem položaju nego mi. Mnogo gorem. Jer ono što se dešava kod nas, mi svi moramo da vidimo. Mi to vidimo, mi ne, oni koji kažu da ne vide, lažu. Lažu same sebe, prvo. Sve je na konadlanu čisto. Ali Rusiji nije. I to je mnogo gore. To je mnogo gore. I možda smo mi povod za spasenje Rusije. Prema tome, ne zovemo mi ruskog cara ovde da vlada nama, pa da vladamo sobom, kao što su nekada naši carevi vladali našom zemljom. I mi ćemo biti spasenje Rusije. Tako je. I mi ćemo biti zahvalni Rusiji. Mnogi ljudi kažu, Rusija nam nikad nije pomagala, više je ona Bugarsku i tako dalje. Ne, oni pola znaju istoriju. Pola znaju. Rusija je bila ono što je svaka velika zemlja, što svaka zemlja treba da bude. Gledala je uvek svoje interese. Ovo je jedna zemlja koja ne gleda svoje interese. Prema tome ne treba nju kriviti, ne treba Rusiju kriviti, ne treba kriviti Ameriku ni Englesku što gledaju svoje interese. Mi treba da gledamo svoje, da ju branimo kako možemo i ovdje. Rusija nam je pomagala u prošlosti i u ovom trenutku može da nam pomogne ogromno mnogo ako mi budemo pametni. To i oni kažu. Hvala vam puno. Ja se slažem s vama. I kaže se, u nekom proročanstvu se kaže da će, u stvari, spas Rusije doći od jednog malog naroda koji će stradati i tako će ih probuditi. Tačno tako. I to je fantastično lepa slika. Ta ogromna Rusija, ogromna, ali vrlo mala Srbija, u istom su teškom položaju. I oni će jedna drugu da spasu na ravnoj nozi. Hvala puno. Thank you.